Da. Hrvoje, plaća li Jadranka vodu za cijelo svoje društvo? Pogledajmo sad zajedno. Jadranka? Reci, Hrvoje. Dobro, pa ja bi 5 minuta, mislim, lako se šaliti. Ja jesam za šalu, ali par ovako nekih pitanja, mislim... Vidi, Jadranka, da skratim, ti plaćaš vodu, mislim, ti uredno računaj to, plaćaš dok... Plaćam. Ili gasiš slavinu dok pereš zube i te... Gasim. Mislim, ja znam, vi mladi brijete po te nekim ekološki osvještenim forama i sve to, pa ono, znaš, malo, ali... Znaš šta, daj da se ja s tobom dogovorim. Ja sam dobio dozvolu, ja sam to uredno platio i sve sredio. Ja sam moram s tobom zbog dobrobiti međususjedskih odnosa dogovoriti. Ja bi ti malo ukro 30-40 cm od gore. To se sve, vidi, to nije onako, vidi, to ti je, stanovi su nam, znaš, ono, taman, ono, paralelno su tu, ja bi to malo spustio, dogovorio se, ja bi išao na 2-3 etaže, to riješio gore, znaš, pa vidi, daj da to nekako, ono, dogovorimo, riješimo, imam ozbiljne planove, otvorio bi mali lokal čak tu negdje, vidim, znaš, to se sve da... Čekaj, kakav lokal? Pa lokal, ono, za razvojno, šta, ono, tako. Bilo bi raznih sadržaja gore tu, ono. Pa sad, ono, samo da se dogovori s tobom, ja kažem, vidi, ja sam... O kakvim sadržajima pričamo? Pa sadržaj, bilo bi tu možda i droge za narandžastu, šta, ono, ono, ono. Kakve droge, ne konzumiram ja drogu, šta ti je? Budala jedna. Izgledam ja. Pa dobro, pa nije to jedina droga, čoveč. Znaš ti, pogledaj, malo se mi tako lijepo dogovorimo, ja sam s gradom riješio, grad je stvarno bio vrlo korektan, kažem ti, ja vam sve se to lijepo da dogovoriti, znaš, susjed je uvijek malo neka kočnica, a zgrada nam je savršena, spoj tradicije modernog, znaš,